Zdravo, ja sam Milana Nikolić, imam 23 godine i dolazim iz Novog Sada. Prijavila sam se za ovo takmičenje, zašto mislim da bih mogla da budem jedna od 12 takmičara u koje će IDJ Video da uloži $1.000.000 i mislim da mogu da se lepo snađem i da se lepo uklopim i da imam napredak u svojoj pevačkoj karijeri. Za početak nemoj da brineš, harizmatična si i lepa, tako da ajde da vidimo Hvala puno kako ti ide. Pa da se ne postidim sada. Ajde, ti se šta ćeš da nam pevaš? Da se ne postidiš. Šta ćeš da nam pevaš? Pevam Alo, alo od Nine Todorović. Da naša ljubav je film, bila bi horor, a ti najlepši si. Kad si mi porok tvoje, volim te. Ode sa zorom, ako ljubav je bolest, ja sam luda za tobom. Treba mi da se opustim, a nešto kada vidim ovako, mislila sam da će... A ja ne znam šta da je damo neku... Daj nešto žestoko, šta piješ ti? Daj Dule. Da, Dule, ako mi date šansu, ja ću raditi na tome da se oslobodimo treme. To je bilo Hvala lepo. ti.